Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz kombinatorike. Potrebno je da pronađemo broj svih neparnih šestocifrenih brojeva koji sadrže najmanje jednu, a najviše tri nule. Znači, s obzirom da ćemo imati šestocifrene brojeve koji će sadržati najmanje jednu, a najviše tri nule, imat ćemo tri slučaje u ovom zadatku. Prvi slučaj kad će taj šestocifreni broj sadržati jednu nulu, drugi slučaj kad će sadržati dve nule i treći slučaj kad će taj šestocifreni broj sadržati tri nule. Ajmo da vidimo prvi slučaj. Imamo šestocifreni broj, potrebno je da on sadrži nulu. Ja ću ovde da nastavimo ovako kao neke male kućice u kojima ćemo smeštati cifre. Kaže da je taj šestocifreni broj neparan. Šta znači neparan? Pa to znači da se završava sa ciframa 1, 3, 5, 7 ili 9. Pa koliko takvih mogućnosti imamo? Imamo 5 mogućnosti, znači ovde možemo da smestimo jednu od 5 cifara ovih neparnih da bi naš šestocifreni broj bio neparan. E sad, što se tiče brojeva, mi znamo da nijedan broj ne sme da počne sa nulom. Znači ovde u ovu kućicu možemo da ubacimo bilo koji broj od nule do devetke, bilo koju cifru, ali nulu ne smemo, tako da će nam ostati mogućnost samo da možemo smestimo brojeve jedan od brojeva 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, takvih brojeva imamo 9. I onda nam ostaju ove četiri kućice u koje možemo da rasporedimo u ovom prvom slučaju jednu nulu. Sad to može da bude bilo gde. Ajde, recimo, tu nulu mogu da rasporedim ovde u ovoj prvoj kućici. U ovim ostalim kućicama mogu da smestim bilo koju cifru, ali ne smem da smestim nulu. Znači, opet imam situaciju, imam 10 cifara, nulu ne smem da smestim, pošto želim u prvom slučaju da imamo maksimalno jednu nulu. Evo je ta jedna nula. To znači da će u svim preostalim kućicama biti bilo koja cifra osim nule. E sad, ovaj prvi slučaj smo mi radili tako da, kako sam ja crtao ovde, da nam nula bude na prvom mestu. Znači, nama su zanimljive ove četiri kućice, nula nam je na prvom mestu, ali ona generalno ne mora da bude na prvom mestu, može da bude i na drugom, može da bude i na trećem, može i da bude na četvrtom. Koliko imamo takvih mogućnosti? Pa imamo četiri. Znači, u nekom drugom slučaju može nula da bude na ovom mestu, ili može na ovom, ili može na ovom, pa ćemo onda devetku da pomerimo na to mesto gde nema nule. Koliko imamo sada ovakvih šestocifrenih brojeva? Znači imamo ovde ovo 9 puta 9 puta 9 puta 9, ovu nulu nećemo da pišemo, i ovo puta 5. Ali imamo i četiri kombinacije, rekli smo da ova nula je sad trenutno tu, ali može da bude u bilo koje od ove četiri kućice. Znači, može da bude ovde, može da bude ovde, može ovde ili ovde. Imamo četiri takvih mogućnosti, možemo da pišemo puta četiri. Ili ako hoćete skroz precizno, tu četvorku pišete kao 4 nad 1, to su kao kombinacije. Dobro. Drugi slučaj bi bio da možemo da imamo maksimalno dve cifre nula u ovom broju. Znači, opet imamo ovako kućice, i opet se sad ponavlja situacija da na kraju imamo neparan broj, znači imamo pet mogućnosti za ponavljanje neparnog broja i da ne sme prva cifra da nam bude nula, znači može bilo koja od ovih devet cifara. Generalno gledano kroz ovaj zadatak, kad smo ga mi počeli, nema potrebe da razmatramo prvu i posljednju cifru, one će uvek biti devetka i petica, mislim da imaće devet mogućnosti i pet mogućnosti, nego je bitno da posmatramo samo ove četiri preostale kućice koje se nalaze između prve i poslednje cifre, ali ovde da bi vam bilo jasnije, ja vam izlažem kompletnu sliku. To je teže za rad, ali da vam bude jasnije. Znači, opet sad ciljamo na ove četiri kućice, to nam je nešto što je glavno u zadatku, potrebno u njima da smestimo dve nule. Možemo da ih smestimo bilo gde. Za početak možemo da ih smestimo na ova prva dva mesta, a na ova ostala dva mesta može da dođe bilo koja cifra, ali ne sme da se pojavi nula jer smo rekli da će imati maksimum dve nule. Znači, smeju da se pojave jedno od devet cifara, ne sme ona deseta cifra, odnosno cifra nula ne sme da dođe, i ovde takođe ne sme da dođe. Znači, ovde imamo od ove četiri mogućnosti, ove četiri kućice,
nule smo stavili na prva dva mesta, ali one ne moraju da budu na prva dva mesta. Jedna nula možda bude na prvom mestu, druga možda bude na četvrtom, ili mogu budu na drugom ili na trećem mestu gledajući ove četiri kućice. Znači, bukvalno imamo ove četiri kućice, imamo dve mogućnosti gde ćemo da rasporedimo nule, pošto imamo dve nule. Kako se to rešava? Pa to je jednako 4 puta 3 kroz 2 puta 1. Skratimo 4, 2 sa 2, ovde 1, ovde 2, znači imamo 6 takvih mogućnosti. Znači imamo 6 mogućnosti da ove dve nule možemo da rasporedimo bilo gde na ova 4 mesta. Prva cifra će imati 9 mogućnosti, ove dve cifre koje nisu nule od ovih 4 kućica će imati po 9 mogućnosti i posljednja ova cifra ima 5 mogućnosti. I onda imamo i treći slučaj kad isto imamo očekivanje da ćemo imati 3 nule. Znači, opet, broj neparan završavat će se sa jednom od 5 cifara, ne sme počinjati sa nulom, mogućnost ako ne počinje sa nulom je da ubacimo bilo koje od ovih 9 cifara i ovde ćemo smestimo 3 nule u ove 4 kućice. Možemo smestimo gde god hoćemo, ja ću smestiti kao prve 3, a recimo ova četvrta, tu ne sme da nam bude nula, znači biramo bilo koje od 10 cifara, ali da nije nula, znači takve cifare ima 9. E sad, koliko ima ovih mogućnosti da ja nule unutar ovih 4 kućica, baš da mi ne budu mesta prvo, drugo, treće, nego ja da mogu da ih rasporedim, ne znam, prvo, treće, četvrto mesto ili drugo, treće, četvrto ili tako nešto, pa mogu da ih rasporedim na 4 nad 3 načina, znači imam 4 te kućice, 3 nule tu imam, to je jednako 4 puta 3 puta 2 puta 1 kroz 3 puta 2 puta 1, skratimo 3 puta 2 puta 1, ostane 4 mogućnosti. Znači imam 4 mogućnosti, da mi na prvom mestu bude 9 cifara, da mi na jednom od ova 4 mesta bude 9 cifara i da mi na poslednjem mestu bude 5 cifara. I sad koliko imamo ukupno svih tih neparnih šestocifrenih brojeva koji zadovoljavaju uslov, pa to možemo dobijemo tako što saberemo ove brojeve. Znači imamo 4 puta 9 puta 9 puta 9 puta 9 puta 5 plus 6 puta 9 puta 9 puta 9, pardon, 9 puta 5 plus 4 puta 9 puta 9 puta 5. To je dalje jednako da vidimo šta možemo zajedničko da izvučemo ispred zarade. Zajedničko možemo izvučemo po dve devetke. Svaki od njih ovako ima po dve devetke. Možemo da izvučemo po jednu peticu. Svaki od ovih sabiraka ima peticu. I možemo da izvučemo, da vidimo, po jednu dvojku bismo mogli da izvučemo, znači ovde ovu četvorku napišem kao 2 puta 2 pa izvučem jednu dvojku. Iz ove šestice šesticu napišem kao 2 puta 3 izvučem dvojku, četvorku napišem 2 puta 2 izvučem jednu dvojku. A u zagradi će nam ostati, znači ovo sve kad smo izvukli, ostaće ova dvojka, kod prvog sabirka je ostaće ovo 9 puta 9, plus ovde će ostati trojka i ostaće ova devetka, znači ostaće 3 puta 9 i kod ovog posljednjeg izvukli smo sve, bukvalno ostaje samo ova dvojka. To je dalje jednako, 9 puta 9 mogu napišem kao 9 na kvadrat, 5 puta 2 mogu napišem kao 10, ajmo ovo da sredimo. 9 puta 9 je 81 puta 2, to je 162, plus 3 puta 9 je 27 i plus 2. To će dalje biti jednako, ja pišću u produžetku, 9 na kvadrat puta 10 puta ovo kad se sabere, to je 1, 1 pamtim, 6 i 2, 8, 1, 9 i jedinica 191. Mogu sada da ovo 9 na kvadrat prepišem, a da pomnožim 10 puta 191, to će biti 1910. Ili to mogu da pišem ovako puta 9 na kvadrat da bude sa desne strane, sve jedno. Dakle, dobili smo naš tačan odgovor i nalazimo da je to zapravo dato rešenje ovo pod D, zaokružujemo kao tačan odgovor, odgovor pod D. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.